Učesnica elite uputila je teške reči na račun svojih suparnica. Danas je na imanju Šimanovcima direktno iz produkcije stiglo pismo velikog šefa, ovonedeljni vođa Milena Kačavenda. Svojim cimerima pročitala je kakav je zadatak ovog ponedeljka spremljen za njih. Na takmičarima elite je da izaberu najneljudnije učesnike među njima. Svako treba da navede tri osobe iz kuće za koje smatraju da imaju takvu osobinu. Maja Marinković je dobila reč i kao uvijek i oštrim jezikom izazvala buru za crnim stolom. Za mene je Aneli najneljudnija, a koliko je loša ona, toliko je i on. Meni je odvratno to što se vi vređate, nazvao te K. Ja njega ne opravdavam, naprotiv, pričala je Maja. Ma ti mi reci, kako ste se vi svađali, odgovorila je Aneli. Druga osoba je Mali Vuk. Mislim da si loš čovjek, da ne iznosiš svoje mišljenje i ceniš samo lepog Miću. Meni se to ne sviđa, tvoj način mi je odvratan, rekla je Maja. Treće mesto je Miona. Ona je imala neljudske postupke prema njenom bivšem dečku, a sada je neljudska prema Ša. Ponižavaš ga na sve moguće načine. Ti nisi van serijska riba, a imala si neljudske postupke prema meni koja sam ti bila drugarica, rekla je Maja.